Beli kamen sa planine Venčac čuven je u celom svetu. Čak je ugrađen i u stubove Bele kuće u Vašingtonu. A jedan mali pogon u Donjoj Trepči prerađuje ovaj kamen i vodeći izvoznik u ovom delu Evrope. I ovaj poslovni poduhvat zavredio i pažnju Foruma privrednika Čačka, koji je nedavno i dodelio nagradu ovom preduzeću. U pomoravskom selu Donja Trepča prerađuje se beli kamen sa planine Venčac, koji važi za najbelji u ovom delu Evrope. A malo preduzeće sa 4 zaposlena i vlasnikom Dragišom Radulovićem na čelu, dekorativni kamen izvozi u čak 9 susednih država. Nakon oprašivanja, taj granulat ulazi u proces proizvodnje. Za ovih 7 godina uspeli smo da proizvedemo nekde oko 4.500 tona tog kamena. Izvozimo ih u 9 zemalja. Završni proizvod fabrike pod Vujnom ima i tekako široku primenu, pogotovo u građevini. Ovo je naš finalni proizvod koji nakon strečovanja ide kod naših kupaca, od koga sad recimo konkretno će praviti ili dekorativnu fasadu, takozvani kulir, ili industrijski pod, ili će neko ovo koristiti za akvarijume ili za hortikulturu, za cveće. Evo, ovo su vreće od po 25 kg. Koje se pakuju na paletu i otprilike ova vreća može da pokrije 8 metara kvadratnih kulira. Za obojeni šumadijski kamen sa Venčaca čulo se daleko preko Atlantika i on se i dan danas nalazi na viđenijim kućama sveta. Stubovi na Beloj kući su rađeni od venčačkog mermera u klonadu, znači komplet, tako isklesani u Srbiji i oterani brodom u Ameriku. Tako da taj kamen ima svoju priču nezavisno od nas. Srbija je blagodareći ovom preduzeću postala vodeći izvoznik ukrasnog kamena ovog dela Evrope i mnoge fasade od Grčke i Albanije pa sve do Mađarske ukrašene su kamenom podno planine Vujan. Za Vesti televizije B92, Milena Sokić.